Zdravo i dobrodošli na moj YouTube kanal i u novi video. Danas ću da vam pokažem kako sam došla do ovog make-up izgleda. Pa ostanite sa mnom do kraja videa da biste videli. Prvo što sam uradila to je da sam koristila ovu avenovu vodicu sa kojom sam očistila lepo lice. Kad sam to uradila, onda sam nanela ovu Art Deco kremu koja zaglađuje lepo lice, tačnije gde su onako dublje bore, ono onako lepo zagladi, pa onda puder mnogo lepše prijanja na kožu lica. Treba samo malo da se osuši, malo se lepo masira i onda bude baš onako lice finije zaglađeno i lepše za prijanjenje, naravno za puder. Pošto su mi oči tamnije i kad mažem tamnije oči uvek prvo nanosim senke pa onda prelazim na lice, tako da ovaj put koristim ovu običnu boju kože mekovu senku i sa njom pravim bazu, a zatim crnom olovkom pravim okvirno kosinu kako želim da mi oko izgleda. Lepo izblendam sa ovom pufnastom četkicom. Da dobijem formu kako želim. A zatim crnom senkom dodajem krajeve onako kako želim da ta senka izgleda na očima. Ovo bi neko nazvao i kao smokey eyes, što može da bude naravno. Dosta se blenda. Pošto ću da nanesem jedan sloj maskare, prvo ću da trepavice formiram sa ovom presicom. Čini mi se da lepše budu trepavice ako se koristi ova presica. Znači sad nanosim samo jedan sloj maskare. Koristim ovu Lancome maskaru sa ovom tankom, preciznom četkicom. Samo po jedan sloj, znači ovako da izgleda. Kad sam to uradila, preći ću na obrve, da popunim obrvice. Koristim ove senke za obrve. I sa njima formiram obrve, naravno i popunjava. Sad radimo i drugu. Kad sam završila obrvice, prelazim na lice. Pa prvo što uradim to je da nanesem korektor ovde na delovima kod očiju. Da formiram senku koliko mi ide kosina što se tiče senke i naravno da prekrijem podušnjake. Nešto što mogu četkicom da završim, to uradim četkicom, ali mi je najbolje da prstima lepo utapkam korektor jer
je mnogo bolji efekat kad se uradi prstima nego četkicom. To je taj efekat što se tiče očiju i korektora oko očiju. Stavljam drugi sloj maskare na očima. Neću koristiti veštačke trepavice i zato stavljam ukupno tri sloja maskare samo u razmacima od po 5-10 minuta da se lepo suši. Nanosim puder na celo lice. Koristim sunđerčić koji lepo utapka puder u lice. Stavit ću ovaj tamnije malo da napravim formu na licu. Njega ću lepo da utapkam. Nisam nanela mnogo zato što mi je lice bleđe pa da ne bude malo veća razlika. Jače rumenilo je obavezno uz ovakvu šminku. Highlighter. Malo oko usana. I sada sve to povezujemo sa puderom u prahu koji će da drži sve ove proizvode koje smo do sad naneli na lice. Obraćam pažnju na T zonu jer meni je inače masna koža i najčešće mi se masti u toj T zoni ispod očiju. Nanosim crveni karmin, koristim četkicu koja mi je jako precizna za crveni karmin. Nekad koristim olovku, ali najčešće koristim ovu četkicu koja mi je jako precizna za ovaj crveni karmin. To je ta vrsta izgleda, nadam se da vam se dopada i hvala što gledate.